I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Dan ćemo završiti naše novo sklonište. Još će da ne bude. Sad. Nama treba drvo. Jer oni trebali da budu sve daske, oni su mi trebalo ovako obično drvo. To sam ja smislio za ovo sklonište. A za kuću, ne znam, da li će da bude od kamena ili od drveta. Ovako, 3 glasa za drvo, 3 komentara drvo, onda kuća od drveta. 3 komentara od kamena, prvu kuću od kamena. Da nastavimo ovu kuću. Bum, bum. Bum, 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 bum. Trenutno ja ću se seliti od ovoga mjesta. Možda se budemo selili, a možda i ne. Vidjet ćemo. Hoćemo se još daški i ovdje. Samo što nismo završili ovaj zidovi, samo još jedna daska, a vidimo i ovdje. Ne mrdaj.